Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici donela odluku da obezbedi finansijska sredstva za rekonstrukciju osnovne škole Slavko Rodić u Bačkom Jarku u opštini Temerin, kao i objekata u njenom kompleksu, saopšteno je nakon sednice Pokrajinske vlade. Reč je o višegodišnjem projektu čija je vrednost procenjena na 969 miliona dinara, od čega je za radove u ovoj godini preko Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine obezbeđeno 250 miliona. Projektom je predviđena rekonstrukcija školskog objekta sa jednim spratom, sportske sale i kotlarnice. Planirana je i obnova pomoćnog objekta u dvorištu u kom će biti dve učionice za nastavu tehničkog obrazovanja i sanitarni blok.